Ćao svima ljudi, došli u novi video na ovom kanalu, znači ovo je treći video danas. Danas ćemo da radimo pogodi nacionalnost golmana. Tako da ne dužimo dalje i krenimo. Dobro, ovo je bar 3 minute traje. Ovo je Jeleno, Njemačka je ja mislim. Jeleno, mislim da je to Jeleno. Njemačka, jeste. Aha, pišem na rukavici Leno. Oblak, Slovenija. Ne znam baš dobro sve od golmana, ali hajde da vidimo. On je Slovenija, to znamo. Dalje koliko ti treba. Slovenija. Ederson, Brazil. I ja ovake rukavice. Imam s rukavice i ja imam ovake kopačke. O, bog, to je. Ko je ovo? Ko je ovo? Nema pojma ko je ovaj. Ne znam, po faci. Nije nešto poznat, po faci ne znam. Ne znam ko je ovo. Francuska. Pa mogu se zaključiti, ali ne znam koji je ovo igrač, iskreno. Claudio Bravo, Chile. Je li ovo Claudio? Jest, bravo. On je iz Chile, jest. Chile. Da li je David De Gea, Španija, ovo je lagano. Da nije ono bio... Znači da nije ono bio, kak se zove onaj, ajde bog te, sad mi zapu, kak se zove ovaj, ne znam, da nije ono onaj, ljudi, znači znam ime, ali sad sam zaboravio ime onaj, francuski golman onaj, ma ne znam, zaboravio sam mu ime, ali uglavnom znam koji je, mislim da je onaj, ja mislim fudbalir. Ko da sam pao s kruške. Hugo Lloris, Francuska. Čuo koliko mi treba. Francuska, naravno. Ko je Keylor Navas, Kostarika. Dobro. Ko je ovaj bog te mazao? Je ovo Ter Stegen? Nije ovo Ter... Ko je ovaj? Ako Ter Stegen Njemačka ću onda reći, ali mada nije. Nauči mi nešto na Ter Stegena. Ko je ovaj iz Holandije? Kakav mu je slikače da flasuje lik. Prijedlog za sljedeći klip pišite u komentare, evo da napišemo. Top 10 golovi, ne, pogodni, šta bi mogu ljudi da napišemo, stane, šta mogu da napišemo liku, pa ne znam ljudi, nećemo ništa napisati, bog te. Greška na početku, stavio sam fudbalera mjesto golmana, pa ja! Like ima 10 do 10. FT dislike jer nemam 10 do 10. WTF. I ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio, ostavite like, subscribe i mi se vidimo u drugom. Ćao!